Na klinici za infektivne boliste radimo od 2008. godine i sa prekidima u radnom stažu imam preko 5 godine radnog staža. Jako sam srećna zbog ovog rešenja. Srećna sam pre svega zato što je ovaj od retkih konkursa da ja znam da je obavljen, znači, legalno, da su primljeni ljudi koji stvarno su dali sve od sebe, imaju mnogo radnog iskustva i u svom poslu su stvarno vrhunski profesionalci.